Rekla sam da je svako uzimanje bezazleno. Osobi se čini da će ona probati i možda više nikad neće u životu ako oseti neku nelagodu, ako vidi da joj to ne prija. To je samo jedno lažno osjećanje i lažan pristup ili samo uveravanje da sutra možda neće više posegnuti za drogom. Međutim, trebaju da znaju, to im ističemo, da svako konzumiranje vodi u trajnu zavisnost. I ono što je još karakteristično kod ovih droga, one vode do pojave zasićenja ili tolerancije takozvane. Ako je osoba danas uzela jednu količinu, pa je opet u izazovu zbog tih takozvanih psihičkih i telesne, do te psihičke i telesne zavisnosti, naterana prosto, instinktivno, intuitivno i kako god želimo da uzima i naredni put opet nove količine droge, svako sledeće uzimanje u stvari podrazumeva veću dozu te zabranjene supstance, a sa svakim uzimanjem sve veće doze su i štetnosti i posledice sve veće. Znači, imamo pojavu zavisnosti, psihički i telesne, imamo pojavu tolerancije ili zasićenja, imamo jedan veliki problem, to je apstinencijalni sindrom. Ukoliko osoba koja je već krenula sa uzimanjem droga nije u prilici da obezbedi novac da kupi drogu i ne uzima je par dana, a već se stekla neka zavisnost, ona upada u jednu jako ozbiljnu krizu koja se naziva apstinencijalna kriza, znači jedan prozor, jedan vakum između dva uzimanja supstance, koja može da bude praćena vrlo ozbiljnim simptomima. Mučninom, povraćanjem, drhtanjem, bolovima u svim mišićima, pa nekad i jako komplikuje se srčanim smetnjama kada, ukoliko je to toliko izraženo i nema adekvatne medicinske pomoći, može doći do, nažalost, smrtnog ishoda. Zato u mladosti trebaju da uživaju, da biraju kreativne, alternativne metode, odnosno puteve za iskazivanje neke nove želje za nekakvom afirmacijom, sticanjem novih znanja, da li je to sport, da li je muzika. Oni su toliko inteligentni i nadareni da mogu da osmisle različite svoje hobije, u kojima, ponavljam, roditelji moraju da ih podržavaju permanentno i da na taj jedan kvalitetan i zdrav način života upotpune svoje vreme. A kad već pominjem roditelje, moram da naglasim i to, da je u sticanju te neke čvrstine, samopouzdanja, samopoštovanja kod deteta jako bitan uticaj roditelja. Ovo što ćemo se mi kao zdravstveni radnici uključiti negde u tom periodu osnovnoškolskog uzrasta ili kasnije adolescencije, gde će se i profesori, možda pedagozi i psiholozi uključiti, to je već period kada je vreme odmaklo i kada će možda oni dobiti neku stručniju informaciju, ali kao nadgradnu na već formiran karakter, navike i ponašanje. Čini mi se da je to već možda malo kasno.